Zbog tehna. Zato što muzika koju ja puštam je tehno. Moje ime je Robert. A treba da kažem prezime? Da. Žigraj. Kako? Žigraj. Kako? Žigraj. Iz Požarevca, Velegrada. Lepa majica. Šalim se, ovo je Tauten s ovim malim logićima. To je moj label i ja ga prezentujem kad god mogu, gde god mogu. Pa sviram se sad u buduće, kod nas u Srbiji, naravno, Bosna, Hrvatska, Francuska, Nemačka i nadam se Portugalija. Zato što volim. Pera, Mika, Žika, Jean-Claude, Van Damme, šalim se. Đole, Mario, Miloš, Aca, to je to. Pa moja muzika, ja se iskreno nadam, je za mlade i za stare. Za stare klabere i ove nove koji sad dolaze. Pa, zato što daje bolji zvuk i zato što ima ove aux-e gde mogu da priključim i bossa. Who's the boss? Reverb definitivno, to mi je omiljeni efekt. Kako on nema smisla? Teška borba, ipak Ableton. Ipak boss. Ipak ASDF. A možda i QWERTY. Take two.
Ćao.